Fudbaleri, stručni štab i uprava Radničkog ujedinili su se u akciji sa ciljem da se pomogne onima kojima je to najpotrebnije. Za ustanovu Mara prikupili su odeću, higijenska sredstva i hranu. Mislim da se i tu ogleda prava veličina jednog kluba, da učestvujemo u akcijama, jer potrebna je takva pomoć ovim licima ometenim u razvoju. Znači, Radnički je jedan veliki klub, posle Zvezde i Partizana možda najveći u Srbiji, tako da i jedna ovakva akcija mnogo doprinosi i toj deci, a i klubu. Zadovoljstvo je biti deo celokupne ove priče. Živimo u turbulentnom vremenu, previše je problema ispred nas i mislim da svi treba da pokažemo veliku dozu socijalne i društvene odgovornosti. To su ljudi u klubu prepoznali i ja mogu da kažem samo da je nama igračima veliko zadovoljstvo da učestvujemo u ovakvim akcijama i svim srcem podržavamo ovakve inicijative. Sigurno da je ovo jedan jako lep gest. Mi ćemo se truditi da i u budućnosti imamo još dosta ovako lepih humanitarnih akcija. U akciju su se, osim igrača, uključili i navijači Radničkog. Prikupljenje kozmetike i odeće koje je neophodna i nošena sjesta. Organizuju se koje mogu da se organizuju i koje mogu da pridonese akciji da se to što više pomogne. Kako kažu u klubu, ustanova Mara dobila je pomoć humanih Nišlija i Meraklija, koji su na ovaj način pokazali svoju veličinu i odudaranje od klišeja zvanog navijač u Srbiji. Radnički je pokrenuo humanitarnu akciju pod nazivom Svi kao jedan, kojom žele da pokažu da je to pre svega veliki klub velikih ljudi, spremnih da ulože sve što je u njihovoj moći, kako bi svima oko njih bilo bolje, dodaju iz kluba.